Jovana i Srđan. Najluđa noć, to je naziv predstave koja će 28. januara biti izvedena u Akademiji 28. 28. to se poklopilo sve. 28. januara, Akademija 28. Milenko Pavlova, dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro, dobro jutro. Da. Nemanjina 28. Dobro, ma znaju. To i adres. Znaju, znaju. Sve 28. Kako se štravite? Odlično. Trudim se da ne gledam vremenske prognoze. U, to svi gledaju sad. To gledaju. Sad najvažniji program. Ja to ne razumem. Mislim, pokušavam da razumem i onda sad dolazići ovde kod vas sam se prisetio da u našem narodu postoji izreka Sveti Mrata, sneg do vrata i Sveti Sava, Dunav zaleđava. I to je potpuno prirodno i normalno da u januaru bude snega i bude hladno. A znate što kažu ljudi? Čak je minus 10. Strašno. Ispričam jednu kratku priču. Gostujući sa jednom predstavom po Kanadi, upoznam jednog našeg čoveka, to sam svuda pričao, koji je radio na Severnom polu. Dakle, naših ljudi ima svuda. Pa i na Severnom polu. I kažem, kako, šta si radio? Kaže, radio sam krovove. I sad ovaj kolega dobacuje, kaže, na minus 70. Ja kažem, pa nije valjda minus. Ja kažem, ne, neki put je minus 40. Radio je dečko 2 godine iz okoline Smedereva. Pa kad je minus 40, to je dobro onda. Ne, radio je 45 minuta van, na polju, 15 minuta unutra. I zaradio je velike pare, kažu, otišao sam sa ženom, decom, malom i tako dalje. Znači, čovjek koji je radio na minus 70. Naš čovjek. Eto. Da. Kako najluđa noć tek izgleda na minus 70? Pa najluđa noć, ta predstava se događa kad je najduži dan i najkraća noć, dakle 22. juni, to se tada baš događa, nije slučajno od tog datuma. To je Stevan Vasić je dao naslov, ja sam prihvatio pa smo malo menjili, to se zove Micomer. Micomer je najduži dan i najkraća noć u Švedskoj koju oni slave. To se okupi društvancu u nekoj šumi, ponese se piće i tu još svašta bude. Međutim, počinje priča između dvoje supružnika koji su malo duže u braku. Dobro. I sad na kraju ispada da je ona učestvovala u tom Micomeru. Zgodno napisana komedija. I sad ide ono čuveno muško pitanje, a zašto naš sin ne liči na mene? Tako počinje priča. Pa sad ovako, pa nije, pa jeste bilo, pa gde je bilo. Počinje zaplet. Počinje veliki zaplet. E sad rasplet, šta se tu sve događa u raspletu. Tako da dolaze još njih dvoje. Dakle, to je jedna komedija učetvoro. Dakle, Ljilja Đurić, ja, ovo nam je već, ja mislim, treća zajednička predstava, ali je ovo kvatro drama i Marijana Mičić, čuvena, naša, prelepa i mogu reći odlična, odlična, zaista sjajna glumica i Gojko Baletić. Eto, to je taj četverac bez Kormilara. Mislim, Kormilar je to napisao pa je ostao iza. Ali ovo je, već ste izvodili 25. novembra, je li jeste, tako? Jeste, ovo je sad, u stvari prva repriza. Ovo je prva repriza. Ostavili smo neku pauzu zato što su školski raspusti, zato što smo znali da će biti jako hladno, pa onda ćemo znali da će tu negde oko Svetog Save da popusti vreme, znajući da će sad po januara biti hladno, pošto mi imamo neke tajne veze i onda su nam rekli, nemojte da igrate predstavu neposredno posle nove godine, nego stavite 28. Tako da će to biti u Akademiji 28. 28. u 20 časova, nažalost, nije u 28. Ne može baš 28 časova. Pa može, da smo stavili u 20 i 28 minuta. E, mogli ste. Da, mogli je tako. Inače, u Nacionalnom teatru, u Narodnom pozorištu, još, ali tako? Da. Šta tamo već smo petog igrali čuvenu predstavu Kirijanju, koja, ja ne znam da li je bio je reditelj, ja se iznenadio, Egon je došao. Ja mislim da igramo to 25 godina. Ili 26. Skoro sličnoj podeli. Mada čerke su se razne poudavale i ja mislim da one sad imaju čerke koje mogu njih da igraju. Ovako, to je ovako jedna strašna predstava. Fenomenalna, to je Jovana Sterije Popović, dakle, pisca srpskog. Znate, ja svuda citiram Steriju koji kaže sve so smera pa će iziđe na veliko dobro. Tako počinje predstava.
kod Kirijanja. I to treba zapamtiti. To treba zapamtiti. Sve sa smera pa će iziđe na veliko dobro. Sad da ne pričam još o Steriji koji je bio velikan. Sada bi trebalo da kažete na nekoj sednici ovog nadzornog odbora ili upravnog odbora, kako god da se zove, tamo kod vas. Šta se dešava s tim? Ajde i vas to da pitamo. Imali smo tu jednu i drugu stranu. Pa bio je jedan... Niko da kaže, da nam tačno objasni koja je suština tu problema. Jer ima novog upravnika ili nema? Hoće ga biti ili ga neće? Pa mora ga biti. Pa mora ga biti. Mislim, upravni odbor će to sasvim sigurno predložiti vlade na vladi da vlada odluči ko će biti. Bilo je tu dosta. Ima će biti ovaj stari novi ili onaj stari koji izabrana nikad nije došao ili neki treći? Ja mislim da to ne zna ni upravni odbor ko će biti. Ima njih nekoliko koji su konkurisali, negde je i vraćeno da se dopune dokumenta. Koliko znam i mislim da će biti ovih dana, dakle upravni odbor će odlučiti, ali ovo je drugi upravni odbor. Prethodni upravni odbor je bio protiv tadašnjeg, odnosno sadašnjeg VD-a, ali to nije bilo usvojeno, vlada to nije reagovala, nije usvojila, znači i dalje ovaj ostao. Sad ko će dalje biti, ja zaista ne znam, jer samim promjenom upravnika Nacionalnog teatra menjaće se možda i ostali, a možda i neće ostali direktori, jer to tako kod nas obično biva. Pa to ide, kad dođe neko novi, on stavi svoje ljude i to tako svuda. Da, to tako ide svuda. Ja sam svim svojim prijateljima koji su bili na vlasti rekao, ti ćeš pasti i moraš biti svestan toga. Kad tad? Kad tad, ti nisi drug Tito. Niko nije drug Tito. Niko nije drug Tito. Dobro. I onda smo govorili posle Tito, Tito. Što vas još očekuje u ovoj godini? Kakav plan imate? A postoje još neki planovi. Ne mogu da iznesem. Ima još jedan izuzetno Mija Ilića zanimljiv tekst. To bi trebalo bude jednako produkcija Pančeva i čini mi se Narodnog pozorišta, ali čekamo ovo da se rasplete u Narodnom pozorištu. Jedan sjajan tekst koji zove Ekvilibristi ili Ljubav do groba. To me očekuje u ovoj godini. Jedan izuzetno zanimljiva priča. Lepo, da. Baš i divna priča i Mija to sjajno piše. I to igramo redovan repertoar. 5. februara ćemo igrati Narodnog poslanika. Teško nas je skupiti. U toj predstavi u Narodnom ima nas 20-30 glumaca. Dosta, da. Tako, teško je to skupiti. Neki snimaju, neki rade, neki ovo i tako dalje. Često smo se sastajali. Srpska trilogija, nažalost, više ne ide. Ne znam zašto. Kovači već, eto, to je predstava Narodnog pozorišta koja ide već 10 godina i obišli smo pola sveta. Inače, jedan jako zanimljiv tekst koji se igrao u puno balkanskih, pa i nekih evropskih zemalja. I ovo pozorište, dakle, Nemanjina 28, Akademija 28, Micomer ili Najluđa noć, a tu će biti i najverovatnije tamo kasnije isto čuvena predstava Samo da ti kažem koliko te volim, to je ona komedija između supružnika. Pričali smo na tu temu i to je večna tema kad muž kaže ženi, a zašto na ovoj košulji nedostaje jedno dugme? I onda kreće. Pakao. Pa spakao u kući oko jednog dugmeta. A zamislite, oko jedne lože, kakav je pravi pakao u Londonu, prodaje se, što mislite, za koliko para? Loža. Čekaj, nije masonska, nego je... Ma ne, u Royal Albert Hallu, čuvenom. 3 miliona dolara. To je cena. I može da se kupi. I kupio je neko. Hvala vam što ste bili gost naša programa. Evo vidjet ćemo tu priču sada.